Dame i gospodo, dobro večer i dobrodošli u vašu omiljenu emisiju, emisiju koja nosi naziv Ispuni mi želju. I ove srede od 20:30 mi se družimo sa vama i tekako dobro raspoloženi. Ja sam Mirko Pučijašević i večeras ću biti vaš domaćin, a imam tri fantastične gošće. Pre nego što ih predstavim, naravno, veliki aplauz za orkestar Ambasador. Momci, dobro večer, dobrodošli. Ajde, vidimo. Bravo, momci, bravo. I tekako smo se naoružali dobrom muzikom i dobrim raspoloženjem. I vi se naoružajte dobrim raspoloženjem. Pripremite vaše telefonske aparate i da čujem vašu muzičku želju. Naravno, na samom startu ja ću vas zahvalim ljudima koji brinu o mom izgledu. Dakle, veliko hvala butiku A&Dat koji se nalazi u tržnom centru Piramida ovde u Beogradu, tačnije Novi Beograd. Zatim frizerskom studiju Ambo Arsi i frizerskom studiju Jovana. I kozmetičkom salonu Ema. Veliko hvala svima vama koji nas gledate svake srede u tako velikom broju, ali moram da se pohvalim svima vama koji nas gledate i u repriznim terminima. Budite i večera sa nama, budite dobro raspoloženi da čujemo, kao što rekoh malo čas, vaše muzičke želje i pitanja za moje sjajne, sjajne gošće. Ali pre nego što predstavim moje gošće, au, dobro, kad vidim moju producenta, molim vas, hoćete da mi pomognete jednim aplauzom za najboljeg producenta, moju Snešku. I aplauz za moje divne kamermane i sve kolege koje rade u režiji. Veliko vam hvala što ste uvek tako i srede u sredu dobro raspoloženi da radimo ovu emisiju, ali ja sad moram da budem malo neskroman i da se pohvalim da ova emisija dobija 9. marta specijalno i prestižno priznanje i statu Car Konstantin za najgledaniju muzičku emisiju u 2015. godini. E, pa da. Da nisu samo reči, nego su zaista to i prave stvari koje radimo za vas uz pomoć vas. Vi ste nam najbitniji, mi zbog vas postojimo. Hvala vam, dragi moji prijatelji. I to bi bilo to. Neću puno da pričam, sada ću da predstavljam moje divne gošće koje će da pevaju i koje su tako dobro raspoložene. Dame i gospodo, Olja Karleuša. Draga Olja, dobro večer. Dobroveče Mirko tebi, dobroveče mojim drugarima iz Ambasador benda, dobroveče svim vašim gledalcima. Hvala ti što si ponovo večera sa nama. Znam da voliš da dođeš pre svega na našu televiziju, to je nekako i tvoja televizija. U prijateljsku kuću, tako je. I u moju emisiju. Kada sam te obavestio, ti si mi samo rekla, samo mi reci datum i sve je pod kontrolom. Tačno, sa mnom je lako dogovoriti se ako to želim, jel tako? Tako je. Tako da brzo se dogovorimo, ti i ja već ovih punih jedno 15 godina. Dobro nam ide, dobro nam ide. Sa velikim zadovoljstvom sarađujem. Ja mislim da sad ovo već nije samo saradnja, nego jedno lepo prijateljstvo. Tačno. I siguran sam, potpuno siguran na obostrano zadovoljstvo. I to prijateljstvo i ovu divnu saradnju prenećemo našim gledalcima i kroz večerašnju emisiju. Pa mi ćemo se potruditi, ja mislim svi, kako ti, tako i sve gošće, pogotovo onako tri žene, mislim da uživaš, kako ti, tako i gledalci, i bend, i svi ostali, tako da mislim da će ovo biti jedna lepa, vesela, zanimljiva emisija. Šta kažeš na odabir tvojih koleginica večeras u emisiji? Mislim da je odličan odabir. Jel tako? Tako. Sada da predstavim i njih, ili može? Ja sam za. Još jedan aplauz za Olju. Olja, hvala ti, izvoli. Druga moja večerašnja gošća, također jedan sjajan vokal, veliki prijatelj naše televizije, Big Mama. Big Mama. Dobroveče, Ceki. Ljubim te. Dobroveče, Mirko. Dobroveče, drage kolege. Dobroveče, ljudi. Odnosno, kamerman i Sneža i naravno dobroveče svim dragim gledalcima naše televizije. Svetlana, ja moram malo ovako sad u poverenju da ti se poželim. Sneža i ja, mrtva trka, koja je veća zvezda u ovoj emisiji? Misliš, a? Da. Šta ti misliš? Da bacamo na očiće. Da bacamo na očiće. Naš gledalci nas zovu pa kažu pozdravljamo Snežu, pozdravljamo Mirka. Ja postao malo ljubomor. Dobro, ali ona je tamo iza, razumeš? Ona je zvezda iza, ti si zvezda ispred. To je tim koji ne treba menjati. Šalim se ja malo, naravno. Ceki, kako si mi? Dobro, žena, deca, to dobro. Hvala na pitanju. Češ da izađeš na televiziju? Da, će budem na televiziju. Dobro sam, hvala Bogu. Ono što moram da naglasim jeste kada god si u moje emisiji, nećeš mi sad zameriti, ja sad prenosim jedan deo našeg privatnog razgovora i ti kažeš, Mirko, ja kao da malo toliko se oslobodim, nemam osjećaj da su kamere tu, možda nekad preteram. Ne, toliko si sjajna i volim da predstavim tebe. Ne, ja sam u stvari takva. Da. Eto. Ja sam u stvari takva, to znaju ljudi koji se druže sa mnom privatno.
Ja sam jedna sasvim opuštena, normalna osoba, tako da... Možda te često mediji predstavljaju kao preozbiljnu? Pa, znaš kako, ljudi pišu ono što žele da pišu. Ljudi, čak kad su se vodile polemike vezane za mene dok sam bila u takmičenju, dok sam bila na vrhuncu te neke slave, ovaka je onaka, u stvari ljudi mene ne poznaju. Tako je. Ti me poznaješ, naravno ti si moj prijatelj pre svega, i oni ljudi koji se druže sa mnom. Ne sve jedna normalna, opuštena osoba, tako da sa mnom nema problem. Tako je. Šta očekujemo od večerašnje emisije? Neću ti kažem. Evo dobro, onda se pridruži Olji. Veliki aplauz i naravno za našu Svetlanu. I treća gošća, ali ni manje bitna večeras, prelepa, slatka, ja je mnogo volim. I po godinama smo tu negde, pa tako da mogu malo da budemo bliži njoj, da, pa nemojte mi zameriti. Marina Stankić, molim vas i za nju gromoglasan aplauz. Fantastičan pevač, draga Marina, ljubim te. Dobroveče tebi, dobroveče ovom divnom bendu i svim gledalcima kraj malih ekrana. Što volim kad me ovako sočno poljubiš. Pa kako, mi to tako uvek. Prelepo izgledaš. Hvala takođe. Hvala, trudim se. To sam ti rekla i pre emisije. Pa dobro, možda ne svakidašnje za mene. Malo drugačije, da. Malo drugačije. Ali valja promeniti. Kako ne. Kad je na bolje, onda je uvek kako treba. Draga Marina, hajde da se podsjetimo nekih emisija koje smo radili u periodu iza nas. Kakvi su utisci i zapravo mnogo fanova imaš iza sebe, mnogo ljudi te voli. Šta kažu ljudi kada nam gostuješ u emisiji Ispuni mi želju? Pa ljudi kada već objavim negde tamo na svom profilu na Facebooku, već su navali onako na telefonskim linijama i jedva čekaju nekoga da se uključi i da pozdrave ne samo mene, nego već sve tvoje i gledaoce i ljude koji rade sa tobom u režiji. Cene te, poštuju, gledaju tvoju emisiju i upravo zbog toga mislim da si apsolutno zaslužio onu nagradu kojom si se pohvalio. Tako da, opravdao si očekivanja u svakom slučaju. Hvala ti puno, Marina. Možeš da se pridružiš svojim koleginicama, tako je. Lepo smo se smestili. Ovo nam je mikrofon za priču, ovo nam je mikrofon za pesmu. Mi smo se lepo smestili, a verujem i vi. Dakle, dobro večer i dobrodošli. Svi vi koji nas pratite širom sveta, poštovani gledalci, u toku je emisija koju vi definitivno najviše volite. Emisija Ispuni mi želju koja se emituje uživo od 20:30 u okviru naše televizije. Ovu emisiju možete pogledati u tri reprizna termina. Četvrtkom od 14:00 i naredna dva reprizna termina nedeljom i ponedeljkom od 13:00. Ako želite sa nama da se družite putem Facebook naše zvanične stranice, jedan like na stranici Ispuni mi želju. I tamo ćete dobiti sve potrebne informacije vezano za ovu emisiju i goste koje učestvuju u istoj. Bože, kao da me je neko navio, onako da pa ne mogu da se isključim. Plaćaju me, ja da. Ne kažem kao da te plaćam. A kao, pa dobro. Što bi Krleuša rekla, ja to radim samo iz ljubavi. To je najbitno. Dobro, ite, kako smo mi dobro raspoloženi. Imamo već nekog na telefonskoj liniji, pa naravno. Halo, dobroveče. Dobroveče, frizer Mišel iz Zemuna. Nikako. Dragi Mišel, dobro večer, dobrodošli. Činite. Pozdravljam. Nema šmeher si, nema, država te nema, majke. Ima me naša televizija, ali država ne. E, ovako, pozdravljam režiju na čelu sa šmekerom Željkom. Aha, dobro. Snešku, orkestar Divan. Pozdravljam Big Mamu, slučajno znam jedno 25 godina. Sa njenih 26 godina mi je znate 25, to je samo to. Pozdravljam Karleušu sa Pinka, slučajno 12 godina nju znam. I slučajno tebe 12 godina poznaje, dobro. Željko, dajte mi Cecu da čujem Cecu. Evo Ceca tu. Evo je Ceca, dobroveče, izvolite. Dobroveče, Ceco, s obzirom da sve znaš da pevaš, da mi učiniš pesmu, jedino ti možda mi učiniš to. Za jednog direktora Nešu iz Pirota, to je kod Krupca, direktor Mlina, da mu otpevaš pesmu, on je tu sa sekretaricom Brankicom. Da mu otpevaš pesmu, 18 dana nisam milovana, to ti znaš. Koja pesma? Jel može? Ma koja pesma, Mišel? Od, ona zna, od... Od Vere Matović. Od Vere Matović nešto? Da, 18 dana nije milovana. 18, ali kad je pored direktora, bit će milovana sigurno. To da mi učiniš, molim te, Ceco. Pozdravljam Zemunce, Đuture. Pozdravljam celu Južnu Proku. Hvala na javljanju. Mišel je naš redovni gledalac.
On se javlja u svakoj emisiji i da li verujete prvi uvek dobije vesu? Pa ja uvek kažem da je jako lepo imati ljude koji su revnosni prvo, a drugo ljudi koji te prate, koji prate tvoj rad, koji poštuju tvoje zalaganje. A kada znaš da ti tog nekog čoveka možeš da obraduješ, razveseliš, onda je tvoj užitak kao i recimo sada Cecin u tim mnogo veći. Kako ne, kako ne. Ja ću da vas podsjetim da je broj telefona istaknut na vašim ekranima i da možete da nam se javite. Dakle, očekujemo vaše pozive, vaše muzičke želje, vaše pitanje i komentare za moje tri više nego fantastične večerašnje gošće. Nikako ne možemo zaboraviti ni sjajan ambasador orkestar koji je večeras ovde sa nama, koji prati moje goste. Tako je. E, kaže režija da imamo još nekog na vezi i onda nastavljamo sa dobrom muzikom. Halo, dobro veče. Halo, halo. Dobro veče. Poštovanje, dobro veče. Odakle nam se vi javljate? E, mi se zovemo iz Šida. Šid? Pa kako je večeras u Šidu? A, u Šidu je ubavo. Ubavo. Da li vam se dopada izbor mojih večerašnjih gošći večeras? E, ne da ste izabrali svaka vam čast. Nema vas na Balkanu. E, pa zato vi nas i gledate. Izvolite. Slušamo vas. Ja bi, ako može Svetlana jednu pesmu da otpeva, vino piju nane, abe sarajuje. Jao, kakav izbor, kakav izbor. Sjajno, hvala vama. Hvala vama na javljanju, pozdrav za Šid. Pa pričali smo, dok smo se dogovarali i o tako, nekim pesmama koje ćemo pevati tokom večerašnje emisije, da se potrebujemo da to budu neke pesme možda koje se tako ne pevaju često u emisijama, da prosto možda oplemenimo i našu publiku, da ne bude to neki standard koji se konstantno peva u televizijskim emisijama. Slažete se, dame? Da? Slažemo se. Naravno. Slažete se. A sada prva pesma koju ćemo čuti, to je pesma, Olja, koju si ti snimila, koliko ima već? Pa ima nekih možda 7-8 meseci. Znači relativno sveža. Relativno skoro, da. Pesma se zove Mazohista. Emotivnim nazivom. Tako je, vrlo emotivno. Svi smo mi bili ponekada to. Pa kako ne? Tako da, Mazohista i čućemo. Inače, ovo ti je jako nezgodno što si tri žene ostavio sa jednim mikrofonom. To je za nas bolje ne pričati nego da nas ovako ograničiš. Ništa me ne pitaj. Ništa me ne pitaj. Hajde da čujemo taj veliki hit i sjajnu pesmu Olja Karleuša i kompozicija pod nazivom Mazohista. Šaj kriti u sebi mesto mene.
bravo, bravo, bravo. Bravo za našu dragu Olju, bravo za tog malog mazohistu. Ali pesma koja je zapravo onako i diže i ne da ti da miruješ, nego moraš da vrculjaš. Da, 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 da. Pa ja se, mislim, ja inače na nastupima pevam te vrcave pesme. Dok sam se čula sa kolegama iz Ambasador benda, onda smo razmišljali šta i kako i svi smo mi pravili neki okvirni plan. Ali uglavnom, kod mene su to uvek brze pesme. Da, nekako si ostala doslovno sebi. Jednostavno, to sam ja. Da. Nastavljamo dalje, nastavljamo dalje. Da li imamo nekog na telefonskoj liniji koji je to večera sa nama? Halo, dobroveče. Halo, halo. Neko je tu, u programu ste. Halo, dobroveče. Ja ću da vas zamolim da nas slušate putem telefonske slušalice, ako nije problem, i da smanjite vaš prijemnik. Dakle, više niko nije sa nama u ovom trenutku, ali imamo mnogo naših gledalaca koji žele da se druže sa nama i da čuju svoju omiljnu pesmu. Fantastične tri dame večeras pevaju. Tu je i orkestar Ambasador i naravno Marina i Svetlana i Olja pevaju za vas. Tako da ne časite časa, pozovite broj telefona koji je istaknut na vašim ekranima. I tekako smo dobro raspoloženi i voljni da se družimo sa vama, da čujemo vaše muzičke želje. Još jednom da ponovim, dakle, ako želite da pogledate ovu emisiju i u repriznom terminu, sutra je već prvi reprizni termin od 14 časova, a naredna dva u nedelju i ponedeljak od 13 časova. Ako želite sa nama da se družite i putem naše zvanične Facebook stranice, jedan like na stranici Ispuni mi želju i tamo dobijate sve potrebne informacije vezano za vašu omiljenu emisiju, emisiju Ispuni mi želju. Da proverimo da li imamo nekog na telefonskoj liniji, a onda krećemo sa tom live ili ti uživo s Virkom. Halo, dobroveče. Dobroveče, Mirko. Kaja iz Kruševca. Jeste. Kako je u Kruševcu? Lepo je, kao uz našu televiziju. Pa normalno. Kako ste vi? Kajo, da vam iskažem moje poštovanje za svaku sredu koju ste nam se javili i jedan aplauz za vas. Hvala. Ja nisam samo sredom, ja sam iz preko dana. Pa dobro, ali ja znam za sredu, tako da vam ja iskazujem poštovanje za ovu emisiju. Izvolite, recite vašu muzičku želju. Veliki pozdrav prvo za tebe. Hvala lepo. Za orkestar, sve u režiji. Hvala. I za svoje goste Olju i Marinu i posebno za Svetlanu. I ako može da otpeva Odakle si sele. Odakle si sele, bit će. Hvala vama na javljanju, pozdrav za Kruševac. Pozdrav za vas. Marinče, ja imam jednu specijalnu želju, pa da krenemo od tebe, ti si najmlađa. Dobro. Da krenemo od tebe ovu live svirku. Pesma koja se i tekako sluša u poslednje vreme, veliki hit, nešto što se možda nije očekivalo od Marije Šerifović. Nagovarali su je da otpeva jedan dobar narodnjak. Ona se dvoumila kada ga je otpevala, ono postao vanplanetarni hit. Što mi kažemo, ubila. Tako je. Da. Ubila je i sa pesmom, i sa pregledima, i sa pevanjem. Stvarno. Svaka čast. Sjajna pesma. Sjajna pesma, sjajan hit. Svi obrađuju, svi sad peve. Da, i spot je odličan. Potpuno originalan, da. Hoćemo da te čujemo? Pa hajde da pokušamo. Hajde da pokušamo. Evo, pevački mikrofon je ovde. Veliki aplauz za našu Marinu Stankić.
volila bih sve, ali jedno ne. Noćima bez sna, još bih s tobom ja. Al to sa zar ne, nemoguće je. Bit će drugima daj, al samo jedno šaj, da nisam ja kriva za ovaj kraj. Kada te bace na to, shvatiš to nije to, setit ćeš se ko te voleo. Ambasador, orkestar, bravo, Marinče. Savršeno. Pa, šta reći? Više nego savršeno. Hvala, devojke. Mi smo uživali. Hvala svima. Hvala, zaista. Devojke, hvala momci. Hvala, devojke i momci. I momci, i devojke, i svi ovde koji su u studiju. Svima, da. Tako, i našim gledalcima. Halo, dobroveče. Dobroveče. Da li imamo nekog na telefonskoj liniji? Halo, dobroveče. Neka kolege iz režije provere ovo telefonsko uključenje. Mi nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Ceco, mikrofon pevački je tu. Hoćemo i dalje u istom ritmu neku baladu. Naravno. Hajmo još jednu dobru baladu i aplauz za Big Mamu. Izvolite. Čujem samo tvoj, istino moja, sudbino moja, ljubavi moja, živote moj. Istino moja, sudbino moja, ljubavi moja, živote moj. Priče mi priče, priče nešto lepo, ja sam tebi uvek verovala slepo. Priče mi priče, i vino. Ah,
bi bilo dosta ni hiljadu godina u naručju tvoj. Istino moja, sudbino moja, ljubavi moja, živote moj. Istino moja, sudbino moja, ljubavi moja, živote moj. Priđe mi, priđe, priđe nešto lepo, ja za tebi uvek verovala slepo. Priđe mi, priđe, priđe nešto fino, volim da te slušam uz muziku i vino. Sa hiljadu osmeha ispuniš mi dom. Istino moja, sudbino moja, ljubavi moja, živote moj. Istino moja, sudbino moja, ljubavi moja, živote moj. Priđe mi, priđe, priđe nešto lepo, ja sam tebi uvek verovala slepo. Priđaj mi, priđaj, priđaj nešto fino, volim da me slušam uz muziku i vino. Bravo! Orkestar Ambasador i Big Mama ovog trenutka i svirali i pevali naravno za vas. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ovde Rade i Sremčice. Kako je večeras Rade kod vas? Pa dobro je, hvala Bogu, što kaže ono, ladno, duva košava jako. E, dobro, ako je dobro kod vas. Duva košava. Bito je da ste vi raspoloženi, da slušate dobru muziku i da ste uz program naše televizije. Izvolite muzičko želje za vas. Jesam, jesam, hvala Bogu, raspoložen sam. I teo bi jednu pesmu da poručim. Recite kako se zove pesma. Da poručim pesmu Mala žena. Mala žena. Za Kaću iz Beograda. Dobro, bit će tokom emisije specijalno za vas i za Kaću iz Beograda. Hvala vama na javljanju. Javljajte se i dalje. Dakle, broj telefona je otvoren za vaše pozive. Znate šta, voditelju jednom je mnogo teško kad dovede ovako tri pričljive dame, ali me neće omesti nikako. Ne, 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 da bi reč rekao. Ništa, da. Nego, kako su ovako kod vas kuće? Ceki, pa rekoh ja da ćemo da te predstavimo onakvom kakav ti zapravo jesi. Da. I naravno moje dve preostale gošće. Halo, dobroveče. Dobroveče. Vaše ime i odakle se javljate? Milan iz Užica. Užice, kako je večeras u Užicu? Evo, malo prohladno. Ali verujem da je uz nas mnogo lepše. Jeste, jeste, gledam svake srede vas, gledam. Jeste zadovoljni emisijom? Prezadovoljan, super, super. Jako mi je drago, jako mi je drago. Izvolite, slušamo vas. Može li pesma Volim kad mi pričaju o tebi? Marina Dostova. Može. Ako se bend slaže, može. Šta kaže bend? Naravno da će biti. Hvala vam. Pozdrav za vas i za Užice. A sada će Olja nešto da nam peva uživo. Sa reči na dela. Nastavljamo dalje sa dobrom žurkom u toku emisija Ispuni mi želju. Olja Krleuš. Desit će se zlo, desit će se zlo, volim te mi jednim, hteo sve da rešiš. Ja ne želim to, ja ne želim to, volim te hoću ja, neću jedna, neću dva, ništa manje neću jer tri su za sreću, tri volim te hoću ja, tri volim te hoću ja. Ja
Dakle, ako ste se baš ovog trenutka uključili, ja ću da vas podsjetim da pratite vašu omiljenu emisiju koja nosi naziv Ispuni mi želju, emisiju koja se ekskluzivno uživo emituje svake srede od 20:30. Moje gošće večeras su Marina Stankić, Big Mama i Olja Karleuša. Halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro večer. Dobro večer, vi ste odakle se javljate? Dobro večer, ovde Vesna iz Beograda. Htjela bih da pozdravim sve u studiju, posebno Cecu, Big Mamu, koja je stvarno izuzetan pevač, veliki umetnik. Jedna je Big, je li tako? Tako je. Želela bih jednu pesmu po Cecinom izboru. Ceca, mislim, znamo svi da odlično peva, tako da ja bih želela neku lepu baladu. Tako Ceca da izabere, onako nešto za moju dušu. I još bih htjela da pohvalim Cecin styling, sve lepo, lepo svedeno, svaka čast. Pozdrav za sve i sve najbolje. Hvala najlepše. Ja bih htjela da pozdravim, ja se izvinjam, Vesnu. Vesna je moj dugogodišnji prijatelj, jedna izuzetna žena. Ali na kraju misli ću ti ispričati zašto i zbog čega. Može. Ljubim te puno i bit će pesma za tebe, Vesna. Sjajno. Nastavite i dalje da uživate u ovoj emisiji, ovim divnim glasovima i sjajnoj muzici koju prenosimo u vaše domove širom sveta, poštovani gledaoci. Dakle, bitno je da ste dobro raspoloženi, mi širimo ljubav i pozitivnu energiju i zato postojimo eto već 2,5 godine. Halo, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče. Ma vi ste odakle se javljate? Iz Beograda. Draga damo, kako se zovete? Mile. Jel vam se dopada emisija? Super je. Izvolite, slušamo vas. E pa, ja bih htjela da poručim pesmu Čudna jada od Mostara grada. To ne da ukrade ni keba peva. Pa dobro, pevaju svi pevači tu pesmu, da, tako da. Hvala vama na javljanju, bit će, hvala, pozdrav za vas. Drage moje dame, jel vi pamtite muzičke želje? Da. Sigurno, vi što me Olja pogledala, kao čekaj da ti namestim samo kosu. Pa znaš što je lepo? Ovo je zaista za Cecu divno. Ja znam koliko pevač uživa kada privlači pažnju ljudi, kada ljudi ovoliko hvale, kada govore lepe reči, a pogotovo kada doživljavaš tako nešto, a pritom nisi medijski toliko eksponiran tako je kao ona, tako da onda to zaista za jednog pevača em pohvala, em lepota. Ja mislim da je to tako, Cecu. Šta ti misliš? Olja, prvo da ti se zahvalim ovaj. Tačno da me nema po medijima, iz kog razloga nemam pojma. Pričat ćemo to koje emisije. Nema veze, ali ja hoću ovog puta da se zahvalim tebi, kao domaćin ove emisije i naravno i našoj televiziji, što me pozivate. Znači ima ljudi koji cene kvalitet. Kvalitet, kako ne. Dobro. Marina, hoćemo da nastavimo sa dobrom muzikom. Muzička želja koju smo imali, a tražili su da ti otpevaš, je pesma. Volim kad mi pričaju o tebi. Momci, može? Ona za 4 ujutru. Za 4 ujutru. A tek smo počeli. Opa, eto vidiš. Hajmo jedan aplauz za Marinu Stankić i Orkestar Ambasador, jedna od vaših muzičkih želja. Izvolite. Često prijatelji naši kažu da svoj život još po starom živiš. U kafani piješ i razbijaš čaše, u mislima vraćaš srećne dane naše. Si me ostavio, od tebe dušu da greše.
često pitaš ti za mene, da li te za rastanak još uvek krivim. Ako te zanima i slobodno svrati, da vidiš kako bez tebe živim. Da greše. Bravo Marina, bravo momci. Ovo će biti jedno zaista posebno veče. Starije koleginice, eto komentar za mlađu koleginicu. Mislim da mlade nade i te kako imaju problem, pogotovo pevačice, ako su lepe, onda je odmah tu etiketa lepa, ja ne znam da peva i tako dalje. Evo, ovo je pravi primjer da jedno lepo žensko čeljade zna i te kako dobro da peva, ali tako? Naravno. Se slažete, koleginice? U potpunosti. Naravno. Ne, mora jedna od nas da drži mikrofon ili da budemo bliže. Vidi, ali ne može svako da peva, na primjer, ovakvu vrstu muzike. Delimo se po fakovima, razumeš? Tako je. Marina ima fantastičan triler, recimo. Ja ga kombinujem sa vibratom, Olja ima nešto sasvim drugo žena, razumeš? Znači, svaku treba da zna šta može da peva i šta mu leže. Tako treba da bude sve što nemoj da može. Pa zato sam ja iskombinovao tako tri... Mešaš babe i žabe na kraju ispane šta? Ništa. Da. Ali da bi se vas tri mnogo lepše slikala, ja ću da vas zamolim da mi se malo približite i meni će biti lepše, a i vi ćete mnogo lepše da se slikate. I to ćemo da nagradimo jednim aplauzom, naravno. E, dobro. Tako je, kao i sve. Halo, dobro veče. Halo, dobro večer, da li me čujete? Čujemo vas, u programu ste, dobro nam došli, vaše cenjeno ime i odakle se javljate? Zovem se Goran, hteo bih prvo da pozdravim orkestar, vas kao voditelja i cenjene gošće, a pogotovo bih pozdravio Marinu Stankić, koju lično poznajemo i veoma je cenimo, i ako možemo da naročimo jednu pesmu, Male kuće krečene u belo, ili te Dalinku neku, ako može, po njenom izboru. Znam u kome se radi. Veliki pozdrav za vas, društvo, i drago mi je što ste večeras uz nas, uz mene, i što pratite eto svako moje gostovanje. Pozdravite redom kući sve od velikih do malih. Biće sigurno, biće nešto od toga sigurno. Hoću, hvala. Da li se vam dopada večerašnja emisija? Veoma sam zadovoljan i svake srede vas pratim i drago mi je da postojite uopšte, znači. Bravo. Hvala vam od srca. Hvala vam najlepše. Veliki pozdrav još jednom. Ovo je zaista veliki kompliment. Hvala vam puno. Biće i za vas muzička želja. Ja ću samo da zamolim sve vas koji se javite tokom emisije da budete strpljivi, jer ne možemo odmah da ispunimo muzičku želju, ali potrudit ćemo se sve vaše muzičke želje do kraja našeg večerašnjeg izdanja da ispoštujemo i ispunimo. Ceco, muzička želja koja je bila, nosi naziv. Odakle si se za kraju iz Kruševca, tako? Tako je. Ajde. Može. Uživajte. Odakle si se iz Kruševca grada, odakle si sele, devojano mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Jele kanterija i opanci, po tome se znaju Srbijanci. Jele kanterija i opanci, po tome se znaju Srbijanci. Jelečece tesno, ko šužica tanka, zar ne bi
vidiš brave, da sam Srbijanka. Bijele čelice tesno, košulica tanka, zar ne vidiš brave, prava Srbijanka. Jemaj kankerija i opaci, po tome se znaju Srbijanci. Orkestar, ambasador i naravno naša Big Mama. Dobro veče, dobrodošli. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Dobro veče, poštovanje, vi ste odakle se javljate? Ovde Dobrinka, Beograd, Voždovac. Draga Dobrinka, kako ste mi večeras? Odlično, uživam uz vas. Ovako dobar orkestar. Mirko, hvala ti što se ovako dobre i kvalitetne pevače večeras doveo. Hvala vama što nas zvadate. A pogotovo orkestar, ništa bre srpske harmonike. Bravo, momci, orkestar ambasador. Bravo, momci. Svaka čast. Hvala vam što primetite pozdrav, kvalitet koji vam mi pružamo. Izvolite. Pozdrav, Mirko, za tebe. Hvala. Prvo, a drugo, pozdrava bi najviše Big Mamu Svetlanu, jer nju pratim od početka kad se takmičila u Grand Zvezdama. Hvala. Naravno, pozdravi za ostale njene koleginice, ali nju bi zamolila da mi otpeva pesmu Svako traži novu ljubav. O, može, može, biće. Ona rekla pesma za negde 4 ujutru. Biće. Perfektno peva. Pa najskuplje odmah. Hvala vam puno na javljenju. Dragi, hvala vam puno. Drage moje gošće, vidite kako moja publika i tekako ima istančan ukus kada je u pitanju muzika. Znaju šta treba da poruče. Nisu to ni malo lake pesme, ali su pesme koje žive i živeće još dugo, dugo. Ovo izgleda veća emocija, tako da svi su krenuli onako lepo, malo drugačije, čini mi se od svega što se trenutno plasira, tako da mislim da je ovo jedno divno veče. Bravo, drago mi je da ste to primetili i drago mi je da to i publika koja je večeras uz našu televiziju i osjeti i primeti. Olja, nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Može. Ali pre toga još jedno uključenje da neko ne čeka na vezi. Jel se slažete? Može. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Dobro veče, vi ste odakle se javljate? Jasmina iz Šapca. Odakle? Iz Šapca. Šabac, dobro, dobro veče, Šabac, izvolite. Pa želim da vas pozdravim sve u studiju i da pozdravim moju ćerku Kristinu i sina Mjoša i supruga i ocu. I ako može neka lepa pesma da otpeva ćerka. Može, bit će neka lepa pesma za Šabac. Hvala vama na javljanju, a mi nastavimo sa dobrom žurkom u emisiji Ispuni mi želju. Moram nešto ti kažem. Izvolite. Ja stvarno, mislim, Ceco, nisi mi dala novac i ne radim za pare, zaista. Jedino pevam za novac. Ali treba da napraviš jedno veče Cecino. Jer to je toliko, veruj mi lepo, ljudi koji su nešto u životu uradili, koji su normalni, koji nisu ljubomorni, uživaju u tuđem uspehu. A pogotovo, apropo ovoga što smo sve pričali. Zašto ne napraviš jedno veče gde će ljudi zaista tražiti, vidiš da joj traže i Odakle si sele, i Čudna jada, i to su zaista em lepe, em pesme koje su poprilično teške. Treba napraviti kada imaš pevača koga ljudi ovako cene, poštuju, traže, onda zaista treba napraviti njegovo veče. Ako već drugi ljudi neće da je propagiraju, zato što smatraju da imaju... Neće ti tražiti novac. Onda je propagiraj ti. Zašto da ne? I zaista mislim da je to jedan lep predlog. I tekako sam naravno zainteresovan i voljan da uradim takvu emisiju, pogotovo što Ceca zna da je naša televizija za nju uvek tu. Tako je. I mi ćemo da napravimo jednu lepu emisiju, a naša televizija uvek propagira kvalitet i kvalitetne pevače, tako da ste sve tri uvek ovde dobrodošli. Hvala najveće. Sa velikim zadovoljstvom. Olja, izvoli.
Usnila je dubog sana sa Kosovara da, pa se svome milom dragom u naručju ja da, pa se svome milom dragom u naručju ja da. Ej, dragi, dragi, Božu robe sadi, ja ću vodu mati kore, neki zaista jedno lepo večer, kao što reče Olja malo čas, i verujemo da ovu pozitivnu energiju prenosimo i u vaše domove širom sveta. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, puno pozdrava od Zorana i Salaša kod Zaječara. Želim vam svako dobro i sve najviše, sve da vas pozdravimo u studiju, posebno orkestar, vaše goste. Stvarno ste predivni i vi kao voditelj. I svake srede nas iznenađujete sa tako divnim gostima, prelepim izvođačima, divnim gošćama, kako da kažem, prelepim šarmantnim. Hvala lepo. Neka pesma za vas. Pa ja bih volio Marina da otpeva, ako nije problem, nešto Dragane Miljković, ako je, upozna, ako je to njen domen. Što da ne, pa naravno. Ja bih da ne, Marina prava. Miljko, pozorit ću koliko mogu da pozdravim baku Ljubicu u Salašu i dobro, specijalan pozdrav za sestru Draganu u Rgotini, zeta Gorana i sestriće Tomislava Aleksandra i malo slatko Aleksandru Anči iz Rgotine. Eto, tako dobro se veše prijatno. Svi su pozdravljeni, hvala vama lepo na javljanju. Veliki evo vas, vi, svi vi trebali budete i tekako onako sažeti, konkretni. Mi smo tu zarad vas, poštovani prijatelji, prosto da što više vas se uključi i dobije mogućnost da učestvuje u ovoj emisiji koju toliko volite i uživate u istoj. A sad ću da predložim jedan interesantan miks. Tri fantastične dame uz orkestar Ambasador, ali pre toga jedno telefonsko uključenje, pa pravimo žurku. Jaoj. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Jedna mlađa gledateljka, koliko ti imaš godina? 10. A tvoje ime, odakle se javljaš? Emilija iz Indije. Emilija iz Indije, molim vas, za jednu od najmlađih gledateljki naše emisije, dragu Emiliju. Emilija, kako si? Dobro, vi? Evo, mi smo i tekako dobro raspoloženo, raspevano. Da li ti se dopada večerašnja emisija? Naravno, kao i uvek, sve su bolje i bolje. Gosti su vam fenomenalni. Vaš styling je isto fenomenalan, kao i od dragih gostiju i poljubac za sve vas. Evo, poljubac je jedan sočan za tebe i aplauz, naravno, draga Emilija. Ali a muzička žena? Ali da bih mamu najviše. Molim? Ali za Big Mamu najviše. Za Big Mamu najviše, Big Mama. Izvini se moje, ja te ljubim jer ti si stalno tu prisutna svake da srede. To je neverovatno. Ljubim ja tebe puno. Izvini dušo, malo sam se dogovarala s orkestrom. Ne zamirim i ljubim te puno, puno. Ima li neka pesma za tebe? Ma ništa, ako može pesma, ja nisam rođena da živim sama. Uuu, kakav izbog. Može, ljubavi, kako ne. Bravo, Emilija! Tako mala, tako dobrih pesma slušla. Bravo. Bravo za Emiliju. Pa ne, i za roditelje koji su naučili da tako dobru muziku sluša. Drage dame, pravimo li žurku? Pravimo, naravno. Može. Žurka, miks pesama, sjajne dame. Marina, Svetlana i Olja uz Ambasador. Izvolite. Ajmo, žurka! We'll be right back.
svoj život jedan, da ti meni ljubavi više nisi veran. Mirišeš na nju, zoveš je u snu, sve više si nje, ti si zaljubljen. Mirišeš na nju, zoveš je u snu, sve više si nje, sreće polako se briše, jedne crne oči ne vole me više. Jedna priča sreće polako se briše, jedne crne oči ne vole me više. Tuga moja crnoga, tuga moja predumoga, kad me tvoje oko neće ne imao niti sreće. Tugo moja crnoga, tugo moja preduloga, kad me tvoje oko neće ne imao niti sreće. Se briše, jedne crne oči ne vole me više. Jedna duga ljubav polako se briše,
jedne crne oči ne vole me više. Tugo moja cnoka, tugo moja preduboka, kad me tvoje oko neće, ne imao niti sreće. Tugo moja cnoka, tugo moja preduboka, kad me tvoje oko neće, ne imao niti sreće. Više, juriš sve što zamiriše, nećeš proći skupo, to bi bilo glupo. Uzet ću ti sve što mogu, bit ćeš ovdje bosih nogu. Tvoja princeza, tvoja nova zvezda, košta će te za njom veća. Uzet će ti dušu, prijatelje stare, ljubav, sreću i sve pare. Tvoja princeza, tvoja nova zvezda, košta će te za njom veća. Sreće ti dušu, prijatelje stare, ljubav, sreću i sve pare. Tvoja princeza, tvoja nova zvezda, košta će se sa njom veća. Skuzet će ti dušu, prijatelje stare, ljubav, sreću i sve pare. Tvoja princeza, tvoja nova zvezda, košta će se sa njom veća. Skuzet će ti dušu, prijatelje stare, ljubav, sreću i sve pare. Prijatelji, gde ste kada tuga s tugom slavi i tužna je uvijek prašta, nek ste živi zdravi. Nekada smo pače sreće delili na pola, ne bojte se, neće na vas, mi imamo pola. Da će Bog da i meni u životu krene, jer dobro se dobri vraća kada dođe vreme. Da će Bog i novu ljubav od stare još veću, srce moje veruje da svako ima svoju sreću. Kreće se kolo sreće, radoše da slavi, na strani ću samoj sebi, nek se živi zdravi. Nekada smo bače sreće delili na pola, ne bojte se, neće na vas ni malo mogola. Da će Bog da i meni u životu krene, jer dobro se dobri vraća kada dođe vreme. Da će Bog i novu ljubav od stare još veću, srce moje veruje da svako ima svoju sreću. Hey!
bit ću ti bela pola i onima sveta pola, tri kuće velike, već je od tamo.